Bak yutu, saydı. Ja sam pripada turima. Pa šta da ćeš ga paziti? Ajde, pucaj mu. Moraš to zajebati. Zajebi taj straj. Zajebi se pa zajebi. Ajmo, evo tata, dobro se. Dobro se, igrali se. Šta je to
Pa ovo nije nikakav poraz, čovječe, penali su sriča. Penali su čista sriča, to ste odlično ste igrali, dali ste im gol. Oni igraju ponovno, pa je ukaj tomo, vi ste ih sadrali. Drago nam je da svi dođu. Ovo je grad ljubavi i poštenja. Tako da smo presretni što ovo možemo organizirati. Evo nam. File malo pogodije.